Na upravo završenom ocenjivanju muskatnih vina Muscat du Monde u Francuskoj, Tamjanika Žuti cvet iz Berbe 2014 vinarije Aleksić okitila se srebrnom medaljom. Internacionalni žiri od 55 profesionalnih ocenjivača vina tokom dva dana ocenjivao je kvalitet 209 muskatnih vina iz 22 zemlje širom sveta. Dodeljene su 24 zlatne i 45 srebrnih medalja, od kojih je jedna otišla na jug Srbije u Vranje, kao još jedan dokaz i priznanje za Aleksić vinariju. Tamjanika je sorta koja na autentičan i karakterističan način oslikava naše podneblje, ali pre svega stil koji posljednjih godina grade sestre Aleksić. Kvalitet žutog cveta, koji je pored komisije prepoznalo i naše tržište, doveo je ove godine do podizanja novog vinograda od 2 hektara pod ovom sortom u okolini Niša, saopštila je ova vinarija. Kako se dodaje, Berba 2014 bila je puna izazova kojima je Tamjanika ipak odolela i dala vino izuzetne svežine, karakteristične arome i izuzetnog sklada. Ova nagrada je dodatni motiv za dalje bavljenje autohtonim sortama i kroz njih prikazivanje svih specifičnosti koje jug Srbije kao jedinstveno podneblje ima da da, kažu u ovoj vinariji. Novi zasad i Tamjanik je u vinariji Aleksić, pa reci mi, Jelena, zašto ste se opredelili baš za ovu sortu? Pa, zašto baš Tamjanika? Nekako od samog početka smo gledali da u svom proizvodnom asortimanu imamo autohtone sorte, odnosno vina od autohtonih sorti. I eto, odlučili smo se da to bude Tamjanika, jedan muskat, obzirom da je to jedna od, da kažem, najprodavanijih etiketa iz naše palete proizvoda. Nalazimo se u Matejevcu. Matejevac je u stvari okolina Niša, u regionu koji je u stvari od davnina poznat kao voćarsko-vinogradarski kraj, međutim zadnjih decenija je vinogradarstvo potpuno zapostavljeno i uništeno ovde. Trenutno ima ukupno u samom Matejevcu oko 15 hektara, svega 15 hektara pod vinogradima i Tamjanike nema uopšte i to nas je nekako i privuklo da vidimo u stvari kakve rezultate Tamjanika može dati na ovom podneblju ovde. Tamjanika je stara, pitoma vrsta vinove loze. Ima poseban ukus i miris. Osjeća se na nekoliko metara kada je zrelo, odakle i naziv. Počinje da zri sredinom septembra, a na zrelim zrnima pokožica puca. Od ploda Tamjanike uglavnom se na tržištu mogu naći bela vina, ali malo je poznato da postoji i crna Tamjanika. Nema Tamjanike, dakle u ovom kraju, ovo je više onda neki eksperimentalni tip. Da, baš tako. Malo eksperimentišemo sa Tamjanikom. Mislim da je teško sada da određujemo kakve rezultate ćemo imati, odnosno kakve će biti vino, ali radit ćemo kao što i sada radimo naš žuti cvet, Tamjaniku, znači kao lagano aperitivno vino sa nižim procentom alkohola, koje je našao svoj put na tržištu definitivno. Obzirom da prvo nestane, da već u septembru smo bez Tamjanike, ovo je neko ulaganje za budućnost i onda se nadamo da će da se to kasnije neće dešavati. Kada si rekla da je to ulaganje za budućnost, znamo da je vinogradarstvo dugi proces, s obzirom da su novi zasadi upravo sada. Kada mi možemo da očekujemo da će ovo vino da izađe na tržište? Pa ovo vino biće za 3 godine, da. Za 3 godine biće iz ovog vinograda, koji je neki prvi naš zajednički projekat sa ovim kooperantima ovde iz Niša. Jednostavno, to je po nama neka dobra možda saradnja gde, i ovo će možda biti jedan dobar primer i za sve ostale kooperante, gde zajedničkim snagama i zajedničkim sredstvima dolazimo do novih zasada. Sa druge strane, ono, uvijek imaju nas kao sigurnog kupca koji će to od njih uzeti. I tako da verujem da će to biti jedan dobar projekat. Tamjanika Žuti cvet iz vinarije Aleksić je vrlo brzo pobrala brojne simpatije. Mnogi ga opisuju kao blago i izuzetno pitko vino, koje je odraz nežnih devojačkih duša koje ga proizvode.
sve žene su zavolele vaša vina, to je već poznato, počevši od Roze Barbare, a sasvim sam sigurna i sa Tamjanikom, s obzirom da je to onako više voćno, lepršavo vino koje se ženama sviđa. Ali se rade možda neke statistike, da li vaša vina više piju žene ili muškarci? I sama si napomenula da su Barbara i Tamjanika, tačnije Žuti cvet, dva najprodavanija proizvoda iz naše vinarije. I to jesu neka vina koja su možda karakteristična, će se dopasti ženama, ali sad nije baš da smo radili neku statistiku, ali na sajmovima i u poseti kod nas u vinariji dole vidimo da sve više muškaraca se isto priklanja tim vinima, tako da verujem da su to onako univerzalna, da ih ne možemo podeliti baš na polove.